I veliki pa da sam ljudi, ovdje Vuše dan skramo sam na Zar Gaming. U današnjem videu, kao što ste vidjeli po naslovu, uzeo sam lidera, uzeo sam MS13, da, svi MS stepenice, da, sad smo krenuli sa zonama, evo, zauzeli smo jednu zonu, jer je napisano na Giša, pozdravite YouTube kanal Vuša, nemo kođe da pozdravi, idemo i na FC da napišemo, pozdrav za Anova, pozdrav za Idoxa, pozdrav za Majta, pozdrav za Jodi Ebenjak, pozdrav za Minketa, pozdrav za Amela, pozdrav za Doxu, pozdrav za Fixija, pozdrav za Babu, pozdrav za Idoxa, pozdrav za Belmina, pozdrav za Aida, pozdrav za Amela, pozdrav za Idoxa, evo, ponovo. Znači, sada zauzmamo MS Stepenice, da, pozdrav i za Daniela Miladinovića, pozdrav za Fikija, evo. Uzeo sam lidera, da, svako ko želi u org članovi, koliko imam mjesta, imam 24 mjesta, kikat ću kasnije još ovih članova, da, znači MS13, ko hoće u org, može da se javi meni in game, pa da uđe, evo mi sad idemo na MS13 stepenice, da zauzmimo jednu zonu, evo za klip, da ne bude kratak klip. Znači, testo me je Reed, veliki pozdrav za mog brata Reeda. Prošao sam napokon test, znači, veliki pozdrav za njega. Evo, pozdrav i za Majta, evo ga, ovdje gore. Sada trenutno zauzimam ovu zonu, tu je MS stepenice. Ima nas preko 10. Evo, members, koliko nas ima? Ima nas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 nas ima, veliki pozdrav za njih. Znači imam 60 Z coina, danas sam skupio 3, palim još 15 do 75 Z coina, da. Evo pozdrav za ovdje, evo Edox mene snajpa, GG bro. Idemo u se, drugi se, heroin, da se drogiramo. Znači uzio sam MS, svako ko hoće, može da se javi, bit će prestan, tu sam, aktivan sam. Trenutno na serveru 200 igrača, bug fix je bio. Kupio sam novi stan, pokazat ću vam koji sam uzeo stan. Da, jedan od najboljih stanova na serveru, evo, snajpa me brat. Dobro, nije me pogodio. Svi me zovu, ne mogu sad da se javljam. Znači, testuo sam preko sat vremena likove, dok nisam ubacio i moram kasnije sve kikovat likove. Pa da ponovo ubacim. Da, koliko još, ne znam, ne znam ni ko ni zauzma, rekao sam ovima da dođu, i oni su došli, ali nema pojma ko zauzma uopšte. Evo, pozdrav za Skendera. Da, ja sam lider sa još dvojicom nekih lidera, lideri, ne znam ko su. Stani, ko je MS13? Ja i Faris, i ko još? I Djoko Federal, ovaj Djoko Federal je najaktivan, ne znam koliko nije bio tu, koliko nije bio 12, nije bio tu, a da ima ovog drugog, Stani Faris nije bio od jučer. Znači, nisam uzeo ZK zato što Luisu sad ističe mandat pa će on ući kod mene u RG, nisam htio da uzmem ZK, nego MS13, da. Evo, veliki pozdrav iza Minketa. Čekaj, ko je? Evo, neko letio izgleda. Nije niko, dobro. Imam 7 miliona na banci, da potrošio sam pare na stan, sve. Aman. Da, evo, Leon. Ko je ovo Leon? Evo, pao je. Leon je bio ranac. Podigni oružje, evo, 50 topa, vidim metkova koliko ima. Zauzet ćemo još ovu zonu i... Ja ću pokazati stan i to je to, možemo da završimo video. Poslije moram jetovat ovaj video i sve. Da ima koje tu. Sam dvije zone imamo. Ako ovu zauzimimo imat ćemo dvije, logično. Evo i dvojice iz RM, brate moj. Brat radi db, ali nema veze. Samo proletio, brate. Ma džiđi bro. Pozdravko, haha,
Evo, veliki pozdrav za Luisa, sada mu zauzimamo zonu, zauzeli smo, ne, nismo njemu sad, jednom smo mu zauzeli zonu, sad zauzimamo od RM ovu drugu. Kaže, od koga? Joj, brat moj. Luis, snimam, haha, bot. Još 10 sekundi, znači dobio sam Jill za VIP Abuse, veliki pozdrav za Miksa, mog brata koji me posjeduje na forum za Jill, znači uradio sam u mom videu VIP Abuse, on je tu postavio video, taj uploadan prije 10 dana, bravo. I admin me naravno Jillu, a kad ja postavim žalbu, prije jedan dan on neće Jillu, ali nije veze, ajde. I to sam ja i zafku, nisam uzeo ZK zato što će on prijeći kod mene. 7093, a neću mu ništa pisati. Pošto testuo sam puno sad likova, sada ću da pokiham neke likove i ona editovat ću ovaj video pa ću kasnije ući na server, to je tu. Ovu pusa, brate. Ne znam koliko je još ostalo, koliko još. Jodi. Nema koliko je još ostalo. Ko je u evo dbaju likov, brat moj dbaju to ne. Ili snajpa. Odakle, brat, snajpa. Ne mogu lika pogledati zato što ne igram više na TV, evo ko što sam igru, sad igram na, na onu, na monitoru. Petar Miladinović, bravo, ubio me, brat. Ubio me, brat, joj, padam u ovu zonu, vjerovatno.